Šta je, Sofija? Tražiš dečka? Tražim ga i ja pa nekog. Dobar dan, šefe. Imaš ti slučaj žene za koju tvrdiš da je ne voliš i ljubavnice za koju tvrdiš da je voliš. Veruj mi, taj slučaj zahteva hitno rešenje. Nikad taj slatka neće ostaviti ženu zbog tebe. Pa ćao. Ćao. E, sad bih te zagrli, međutim pune su mi ruke. Ti si ipak izgleda neki mnogo gadan virus. I uporno napadaš moj organizam, samo umesto te podnosim sve lakše i lakše, ja te sve teže i teže i teže podnosim. Rekao mi je dečko da mi je ostavio nekakvo iznenađence tu ispod šanka. Šta je bre ovo? Ovo će sada da stavi prste na ruku. Zaprošena, ne mogu da verujem. Jo!